Mislim, ne znam kako da najavim ovaj prvi poljubac. Nevene, Izole. A ja ću da pitam Miljanu za komentar. O, Mila, nisi prezvonio. Čućeš se, Miljana, na ove odačeti Viktorija Bubicu sad, a Mića će zameniti baterije. Čućeš, ćećemo, ćete će. Čuće se i znaće Bog i mene pogledaće. Miljana, kako ti ovo izgleda? Ti poznaš Zolu Odiću, ako ga neko pozna ovde, mi možemo samo da nagađamo. Ja ga ne poznam. Dobroveče, Milane. Sad si videla. Dobroveče, Milane, poštovanje... Čekajte! Izvoli. Dobroveče, Milane, poštovanje gledalcima. Ja ga ne poznam. Ja zaista ne poznam tog čoveka. Ja zaista ne znam sa kim sam bila. Živjela sam u laži. U 3 godine sam provjela živeći u zabludi. I ljubav je, kako bih se sada... Čekaj, Mićo. Ljubav je dvosmrna ulica, ja sam odmah osetila da tu emocija nema. Samim tim kada je ušao u Zadrugu 2 i kada je sa onakvim stavom ušao, naravno, ja sam mu bila samo taktika, lepo su ga posavetovali. U tom trenutku mi se dopao, ne iz razloga što mi se fizički toliko dopao, najiskrenije, nego u tom trenutku sam... Jednostavno, želela da... Kliknuo vam. Pa nije ni kliknulo, Milane, iskreno. Rekla si da ti liči na Slobora Danovića, da, sećaš se? Da. Ne, on je rekao da je glasao za Slobora Danovića. Neću se da on liči na Slobora Danovića. Ma kako? Dobro. Dobro. Ugojio se sad malo, ali... Ma kakvi. I ništa, tu smo se upoznali u garderoberu. Što se toga tiče, Milane, šta te konkretno zanima? Klip. Poljubac njega i Nevene. Šta si osetila u trenutku dok si to gledala? Bes, mržnju, ljubav, žalost, patnju? Ljubav. Ljubav. Prema kome? Prema sebi? Ljubav prema Neveni. Neveni. Zaljubljenost. Neki vid zaljubljenosti. A njegovu ljubav. Da. E, dobro, izvini. A ti šta si kao Miljana Kulić osetila, to te bilo? Apsolutno ništa. Ništa, Milane, apsolutno ništa. Ne, imali seks i sad ne osjećaš ništa, pa onda si monstrum. Pa, moguće. Šta? Aj, nemoj zajebavati. Šta treba da odgovorim? Istinu. Ono što drugima pričaš da pričaju kad su u problemima, to sad ti treba da kažeš i da izneseš svoje mišljenje. Naravno. Šta si ga danas onako gledala preko... Miljana, poslušaj mene. Ako ti je teško, ako ti je loše, to kad kažeš već je pola lakše, veruj mi. Milane, teško i loše mi je bilo... Ili to sve iznenada? Teško i loše mi je bilo svih ovih godina. Pa to sad pričaš. Ne, ne pričam sada, nego sam pričala i na intervjuju, svakoj zadruzi i videli ste moje ponašanje. I u svađi sam uvek govorila istinu šta se zaista zapravo događalo u našom odnosu. I u emisiji Narod pita i apsolutno uvek, ne znam šta ja treba da... Dobro, to tvoj razum kaže. Pravo stanje je bilo posle žurke gdje smo svi prisustovali. To je to stanje. To tvoj razum, Jana, kaže. Šta kaže srce? Srce kaže da apsolutno... Srce hoće promene, ne računaj na meni. Ajde, laži, kaži istinu. Šta treba da kažem, Milana? Svima si tražila istinu. Videla sam zaljubljenost, videla sam neki vid strasti u ovom klipu. Devojka, kao što sam rekla, čega da mi bude žao? Što se to tako desilo tebi iza leđa iza? Ne. Jesi verovala kad ti ljudi govorili da to ovako izgleda, a posle izgledalo još žešće? Verovala sam, da. Jesi? Jesi. Kako je gledati Zolu dok se ljubi s drugom devojkom? Prvi put to si videla sad u životu, ja mislim. Da. A još u nedelju se s njom ljubio i imao intimne odnose. Kakav je osjećaj da gledaš dok se ljubi s drugom devojkom? Ljudi! Kako da ti objasnim, Milane, ja taj osjećaj zaista ne mogu da objasnim. Pa ne, ja ti verujem. Ne postoji... Pa to, da. Ne, nisam bila izdana. Ne, nije izdaja iz razloga što sam ja od uvek sumnjala. Da se to dogodilo, da ja nisam sumnjala svo ovo vreme u njegovu ljubav i sada ovo vidim, onda bih se zaprepastila, razumeš? A s obzirom da sam ja uvek znala od uvek da on mene ne voli, da on mene koristi, kao što sam rekla, ja sam samohrana majka, učinila sam uslugu da uđe ovde, dala sam sve od sebe. Prekinite, ljudi! Borila sam se 3 godine. Borila sam se 3 godine za ovaj odnos, kakav god da je bio. U mojoj glavi je bilo i lepih trenutaka. Neka njih. U mojoj glavi je bilo i lepih trenutaka, a malo ih je. Sada razmišljam samo o lošim trenucima.
kojih je bilo mnogo, mnogo više od lepih. Da bi sebi olakšala. Naravno, da bih sebi olakšala, a i olakšanje sam dobila kada sam videla utorak sam imala to stanje šoka, sutradan i svakog dana mi je sve lakše i lakše. Ali ti je svakako onda teško. Ti je lakše i lakše, onda ti je teško. Pa ne, nije. Lažeš, Miljana, kao pas. Pa imam gde Marijana Zonić? Je li zabranjeno ovde da se laže? A to od svih tražiš istinu, onda ti je lažeš. Pa šta treba da kažem? Pa istinu. Olakši dušu, kaže istinu, kako ti stvarno osjećaš. Ajde čuva Marijanu. Slobodno tu stani pored Miljane da ne prelazim s one strane. Zašto Miljana sada ne priznaje istinu kako se osjeća? Jer sasvim je normalno priznati svoje emocije i trenutni osjećaj kada te neko povredi ili izda na ovaj način na koji se ovo desilo. Milane, ali to je očekivano. Pa ti sada pričaš da je to očekivano, a što ga nisi ostavila onda? Kako nisam, Milane? Kada? Non stop smo pa ostaviš ga pa dođeš ujutru i kažeš ja tebe volim, ja ne mogu bez tebe. Pa zato što sam budala bila. Milane, normalno da je teško i da je povređena. To isto. Milane, normalna stvar je da je teško i da je povređena. Šta ti kaže u razgovorima? Ne moraš detalje, nego koji je tvoj konkretno zaključak? Nikad me nije volio, iskoristavao me... Pa istina, i to kaže da da. Da je nikad nije volio da je iskoristio... Kako je njegovu vezu sa... Pa nije joj sve jedno, ali proći će nju to. Kažite što je rekla žena, kažite... A dobro da je iskoristio, to svi znamo, da je nikad nije voleo da to misli. Kako se osjeća? Pa teško je, ljudi, normalna stvar da je teško i da je povređena. Mislim, šta je tu ono strašno, to je normalna stvar. Ali preboleće, ona to izguraće i tekako, tako da... Manula se ona njih dvoje, ona sad ide, posvetila se sebi i tako. Hvala ti, Marijana. Dalila, izvoli. Nema tu šta, ovo je sad kod nje. Ja s njom nisam dobra, pa nisam, ali svi u kući znamo ko je duže vremena provodio sa Miljanom, da je Miljana neko s kim jednostavno ne možeš biti ni dobar, ni da ne budeš dobar. Uvijek si tu negdje, ona tako dođe ono da se smiluješ joj kao ne znam nije šta, ali nije važno. Ja ću biti sad objektivna, ona je trenutno u stanju šoka, što je sasvim normalno. Koliko god ona sad tu stoji čvrsto i glumi da se njoj ništa ne dešava i tekako će ona imati lomove i padove poslije ovog. Jedino ne može da bude njoj svejedno kad ona vidi da se ljube. Jedino je spašava, to je ona je već sad na ivici suza da zaplače. Jedino je može spašavati u nekim trenucima što je ona saznala prije videa da se to desilo. I ona je imala utorak takav izliv kakav je imala, to smo svi prisustvovali, nije to bilo ni zbog alkohola, ni zbog tableta, kao što su pričali, to je isključivo bilo zbog Zole i zbog toga što je saznala da se on poljubio sa Nevenom i da je ušao u vezu sa njom. Tako da ovo je sad trenutno stanje šoka, ona će posle ove emisije opet da se sabira u glavi i da shvati šta se zapravo dešava oko nje i mislim da će iz dana u dan biti sve teže i teže, ali činjenica da niti je Zola za nju, niti je ona za Zolu. Zola kaže da ovo je njegov tip žene. Pa dobro, to je ružno i sa njegove strane zato što je on proveo... Fizički je rekao. Da, ali jednostavno, svi znamo, Zola je došao ovdje sam, to je činjenica. Prvi njegov ulazak je bio na osnovu njega samog. Tako je, DJ Zola preko Bore. Da, ali on u studiju rekao odmah na prvu da mu se Miljana dopada. I onda su ga ovdje osuđivali kako Miljana ovo ono i međutim tako su uplovili u veze. Ja znam koliko je ona srčana. Ja znam da se ona jeste zalagala za njega, da jeste trošila i taj novac, da jeste uzimala i od Marije, da je zbog toga sa Marijom imala probleme, ali njena je majka njoj uvijek govorila kako će završiti ova veza i šta će se desiti. Tako da, jednostavno, ja iskreno nisam očekivala da će to biti preko noći. Mislila sam da raskinuli su pa će to biti kroz par... Kontala si jedno mjesec dana će se munkati pa... Pa da, kroz par dana, ali eto onda kad sam čula za poljubac, stvarno sam se iznenadila, tako da... Ali nije ovo kraj. Ne znam. Ovo je tek početak. Ali ona je već sad gotova. Miljana ako ga voli, ne treba da se predaje. Ona njega voli. Ona njega voli i tu neće biti završetak. Nema na ličim i ne ličim u ljubavi. To si sama rekla. U ljubavi i ratu je sve dozvoljeno, Miljane. A da li ja ličim vama na nekog ko bi preko prevare prešao? Da li ja vama ličim na krpu? Da. Govorila si da te varaju napolju. Nisam videla, sumnjala, sumnjala i to me je ubijala. Kaže Mima da ne prestaješ da gledaš u njega, da ovako ga gledaš. Da. I vrtala brojanicu ovako. Da vrtiš brojanicu i gledaš ga. Imam pravo da gledam. Ajde samo čujemo i Taru, a pre nego što Tara kaže, ja imam pitanje za tebe.
Pusti mi to. Da li bi raskinula vezu sa njim da ti je potpisao? Kapiraš? Da li bi prekinula vezu sa njim da ti je potpisao? Ne, pa to ja ponavljam reči drugi. Ma gotovo. A ja ne. Nisam ja sam gleda. Da je potpisao ono što ja si htjela? Ja nisam prekinula vezu sa njim. A da li bi tad prekinula? Da je potpisao? Ne, ne, ne. Okej. Okay. Tara? Ne, naprotiv. E, dobro, ja ću moram da vraćam svim gledalcima. A pre svega samo bi te ispravila za jedan. Mi smo u nedelju imali seksualne odnose, u ponedeljak sam imala svađu s Mikijem, posle toga on ponovio Mikijeve reči da sam zla i da me ono ne voli. Ono da Denise Mečo ni raskinuo s tobom, ja sam mislila da je to u svađi rekao, posle toga nismo ni razgovarali, počeo je da se škanje od mene, i jutro se to dobro. To je to. Čekajte ljudi, samo malo. Izvoli Tara, rekla si on je raskinuo s tobom kad je dao Denise Mečo. Da, i pre...